Udali ste se uporedo gradeći, jel tako, karijeru. Iz tog braka imate ćerku Jelenu. Jeste. Na koju ste jako ponosni. Moje srce, moja ljubav, moj ponos najveći, zaista. Jeste, koja vam je podarila 2 unuke, Nedu i Aleksandru. Totek. I ja prosto znam da ste vi, svaka majka je naravno posvećena svom detetu, ali koliko vi imate dobar odnos sa vašom, mislim da ste to nekako, čini mi se kao da je kod vas ta neka, kao ženski rodoslov. Kao neka, da, s generacije na generaciju i znam da zaista imate onako redak, poseban odnos u relaciji majka i kćerka. Obično su kćerke privržene očevima, kod vas to, čini mi se, nije slučaj. Pa Jelena je jako privržena svom ocu. Iako su oni malo proveli vremena zajedno, mislim, fizički zajedno, oni su vrlo mentalno slični, povezani. Jako je velika ljubav i njega prema njoj. Iako, eto, nije sa nama, nije, mislim, tu blizu negde i nije sa njom bio onoliko koliko bi trebao otac biti sa svojom ćerkom, ali oni su jako, jako bliski. Jelena jeste moja, zaista, ne samo meni najdraže biće koje postoji, nego osoba koja je jako, jako propatila sa mnom i prošla sve faze svih naših i teških momenata, i drama, i selenja, i nedaća raznih. Vrlo zrelo, vrlo staloženo. Čak mi je ona bila oslonac više nego što mi je možda u nekim momentima majka, koja je starija od mene i koja treba da mi... Ona je bila ta koja je zaista rano sazrela život i odmah nekako pretvorio njeno detinjstvo u jednu zrelo doba. Ali ona jeste Bilbija. Jeste. Otac je Milan Bilbija i ona je baš onako vrlo Bilbija i meni je jako drago. Divno. I da čujemo što Jelena kaže. Može? Pa Neda privatno mašta o tome da provede jedan dan u pidžami. Mašta o danu kada ona može da bude ceo dan bez šminke, da kažem isključen telefon, ništa, posao, borba večita sa kilažom, znači mamina kuhinja, ali opet najsrećnija sam kad napravi ručak. Opšte slavlje. Uvek postoje, da kažem, kod nje onaj problem jao plus 3 kilograma. Samo da mi je sad da skinem. Neda, znači kad se naljutim, ima jedna njena rečenica koja je ona stalno mene pratila u detinjstvu u smislu ja rodila, ja zadavila. Nema tu rasprave uopšte sa njom. Ne valja se kačiti sa mamom. Ona ne podnosi muškarce koji su foliranti, kod nje pali da je čovek domaćin, u pravom smislu te reči. Znači ona voli kad vidi neko da je ne da poštuje porodicu, nego da zna čovek oko kuće i oko svega i da je i džentlmen i da ima onu neku tradiciju iza sebe. Prošlo je to, taj prvi susret mama, zet, naravno skeniranje onako od glave do pete, sve vidim šta gleda i kako i znam, ali joj se dopao. Ja sam rekla više nemojte u medijima da se pojavljujete zajedno. Voli dobar provod, da časti muziku, to da ne priča. U kafani voli da naruči od tozavca, ovamo cigani. Šta sebe zna da počasti, Bože, ja ne znam da li neko sebi može da kaže pa zašto idiote, kreteno, ono samo sebi tako kaže. A kaže da ste supruga njenog prvo skenirali. Pa dobro, kao svaka majka koja pretpostavljam želi najbolje svom detetu, ali znam da se jako lepo slažete sa svojim detetom. Pa znaš šta, ja sam rekla njoj odmah u početku i to je moja majka, si normalna, da je najlepše kad se dvoje vole, da je najlepše se poljubiti sa mladićem, da nema ništa lepše i slađe. Kaže, mama, ti nisi normalna. Pa rekao je, čekaj, mama, je li to istina? Kaže, pa dobro, jeste, ali što govoriš? Pa ne govori se to, kao, ćuti. Ja kažem, pa zašto to ne reći? Zašto odgajati žensko dete stalno u strahu od poljupca, od seksa, od frajera, on će te prevrtati? Ja sam rekla ovako, molim te Jelena, kogod da ti je momak i kako god da ga tretiraš kao strašno voljenog momka ili neku simpatiju, dovedi ga kod nas kući. Da pređe naš kućni prag, da ja vidim kako se on ponaša. Da li on zna reći dobar dan, kako ste? Jasno. Da li on zna neke normalne da li pokazuje me manire nekog vaspitanog momka iz porodice gdje se zna neki red, ili neki vagabund, razumeš, koji je simpatičan, šarmantan. Tako da sam uvijek voljela da ona to ne krije,
mi predstavite svoje ljude, odnosno mladiće. Ima ono jedno divno društvo božanstvenih prijateljica i prijatelja koji su kao čopor već, ne znam, jedno 20 godina zajedno. Ali strašno mi je drago, ta deca su divna deca i možeš ih stvarno smatrati kao drugim ćerima ili sinovima mojim. Ali volim kad je to taj njen izabranik, kad je to jedna otvorena priča, kad je to igra jednih otvorenih karata, kad tu nema neko nešto skriveno, pa se ja posle nešto saznam, pa doznam, pa... Tako sam na neki način i zavolila Pecu, odnosno mog zeta, njenog muža, što sam vidjela da je jedan iskren čovjek. Jer sam ja odmah u slovo F. Slovo F, stala. Šta vi mislite, dokle vi mislite tako? I onda je rekao, ja nisam zaista kriv, evo vaša kćerka, ja stalno pitam kad će, šta će, hoćemo se ženiti, hoćemo... Ona neće, njoj lepo. I ja tu naravno frku slažim. Šta bre, ćeš se zavoljati 100 godina? 100 godina, da. Lepo. Kada ste... Ono kao mešač, ono kao ne valja biti u mešač. Pusti, nemoj se mešati u njihov život. Ma šta bre, nemoj se mešati. Pa ko će se mešati? Dosadilo vam da čekate. Pa ko će se mešati ako se ja neću mešati? Ne, šalim se, ali ne mešam se sad, zaista. Lepo se slažu i nemam potrebe za bilo kakvim da ja nešto pitam i podpitujem. Ne volim da im smetam. Onoliko koliko smo zajedno, to je... Zaista kad sam slobodna, nije da volim biti u pidžami, nego prosto da sam rasterećena tog nekog oficijalnog pojavljivanja, izlazaka i tako dalje. Volim da im prije svega skuvam nešto. I to je meni... Vidim da i oni uživaju, tako da mi je... O, da, a kuvate odlično, to već znamo. Da, kuvam, dobro, bolje bilo da ne kuvam. Zašto? Pa zato što pojedemo sve. Neka, pa naravno. Pa zato se i kuva da se pojede.